baci like i subscribe i možda osvojiš novi Shredder skin. A danas, ljudi moji, dodajemo nekog od vas iz komentara iz prethodnog klipa koji je uradio sve korake. Like, subscribe, zaprati Instagram i napisao svoj nick u komentaru kao što je tu uradio Petrle122 i Ognjen Živanović. Ako i vi želite neki skin, ljudi moji, odradite korak iz opisa, a mi krećemo u klip. Uživajte. Ja sam, ljudi moji, najgluplji lik na svetu. Znači, ide najgluplji lik na svetu, pa ja. Znači, ja sam još gluplji od njega. A zašto? Zašto? A vidjet ćete. Radimo voz loot challenge. Pogledajte od početka do kraja, nećete zažaliti, ali ćete se smoriti. Na kraju, koliko sam glup. Zar možda vam i bude smiješno? Like i subscribe, uživajte u ovom klipu. Idemo! I evo nas, ljudi moji, u novom klipu. Danas idemo na voz. Znači, idemo na voz i to je to. Idemo da ga lutamo. Nešto mi je grafa bila zeznuta ovih dana. Nešto sam je namešto, zato nije bilo klipova. Imao sam 40 FPS-a u Fortniteu i 200 FPS-a u Fortniteu. Evo, i sad imam 40 i 200, brad. Za baducka mi Fortnite, ljudi moji, strahota, ali radi bolje nego što je radio. Dakle, ja se nadam da ćete vi uživati. Like, subscribe, ako treba se kupi novo grafa, šta sada se radi, mora se kupi novo grafa. Ali obavezno like, subscribe, da nam lakše padne. Nema nikog ovdje s nama, ima tu botića i toga, a mi ćemo sad na Žičevo. Gdje si voziće, brate? Da li će ja uspjeti da pobedim samo sa lutom sa voza? To je veliko pitanje. Ali sad voz ima ovaj novi sistem za lutovanje, razumete? I daje mnogo dobre... A ne, to nije snajper. Ponadao sam se, ljudi moji, ponadao sam se. Mogu ja da aktiviram ovo već, a? Što kaže igra, ja mogu ovo da... Pa mogu. Mogu odmah da haklujem često. Ajde da haklujemo često ovo ono i da budemo najjači na mapu. Najjači od svu decu. Da vi budete najjači od svih fanova, like, subscribe. Brate, ovaj pištolj je OP, gledajte ovo. Baš sam ko Rambo, a? Da li da furam ovaj pištolj, a? Oho! Neko nas atakuje. Šta mu napravi pištolj, braćo? Da li je ovo realno? Da li je ovo moguće? Uzet ćemo ovako i ovako. Da li da igram samo s ovim, a? Ne duzim i ovo, a? Evo ovako ću. Či idemo ovamo, a? Iskućemo se ovo do sad. Idemo ovamo na... Peglačinu, ili sam trebao da idem tamo na Peter Griffina, ovdje je baš zeznuta ću prisa, eno ga lik. Ajmo, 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 ajmo. Da, malo mi jako seč. Ja se nadam da neće seći klip i da će klip biti okej. Ne znam što se dešava sa grafom. Ćao, matice. Šildove ću da skupljam od ljudi. Kojih šiša, od njih će da uzimamo šildove. Realno treće nam. Materijali metkovi šildove. O, puškice su voza. Ok, mogli bi sad da popnemo. I da idemo na ove ovde što se tu zezaju. Pozivu, imamo 300 metala lik. Gdje će ovaj? Gdje će ovaj nesretnik? Koliko je OP ovaj pištolj? Zašto mi nije neko rekao da igram pištolj challenge, ljudi moji? Zašto mi niko nije rekao da igram pištolj challenge? Te vi neke šildove... Uuu, ribice, ribice, lože se, može se. A neke metkove ni to nemate. Pa nema metića na njemu. Ja vidim ga snajper. Snajper nisam dobio. Znači to će bude jedini dosadan deo ovog klipa. Što ja nisam dobio snajper. Koliko se... Da li ovo do igre, ljudi moji, ili do mene? Voko loše radi. Ja mora palim, braću. Čim izvinite me, ali ja mora palim. Ono, lik me isprangio s leđa. Ko klošar.
Daj sve porculance, sine. Ču mi u auto automobilče. I da palimo, razumete? Kaj što me pegla, boss? Joj, lik je ovde. I snajper me pegla. Ovo je ekstra. Kaži tamo lik sa snajperom, brate moj. Sam ja vam rekao da je on ekstra, ljudi moji. I da ja nemam metaka više. Jo, majko, šta se šava da ovde? Evo i mečići, dobro je. Ovog sam rokna. E, sad imamo mečiće. A ovi sa snajperima, čobani, oni me zabrinjavaju, bre. Ovaj bot što me... Ne, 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 ovo je bolestno, ovo je bolestina. Realno ovo je bolestina. I to došao lik sa drugim coinom, a da. Ne, da ja da ne uzimam ove... Dobi ti ba to, a? Pa dobi. Dobi on brođaci, pa šta je, samo ja da dobijem. Nema toga. Grisa je parlamentarna. Da, jako je zeznuto, jako je zeznuto. Ovde je jako živeti teško. Baš zbog ovih snajperišaša. Snajperišabana. Ja bi za ovaj movement. Okej. Ne smemo da igramo s ovim. S čim ne smemo da igramo. Kao što i sami znate. Jer radimo challenge koji radimo. Ali ostalo će da lutamo. To nam se može. Znači neke shieldove. Tako. Tako, to će da lutamo. Jer vozlu da sam igrao samo ljudi, ja bi bio bez healtha pre jedno pola sata. To jest ne bi bio bez healtha, nego bi bio u lobiju pre jedno pola sata. Samo vozlu ti je nemoguće. Mislim, moguće da igrate s botovima, ali ovo nisu botovi. Najgore mi je što ne mogu da uzem nijedan movement. To mi je najgore. Znači, movement bi mi pomogao. Tu je batak loš. Ok, ja mislim da je red da palimo odavde. Realno. Mislim da je red. I da idemo u mirnije vode. Vamo negde, na primjer. Da ima isto ljudi da se peglaju, ali manje. Ne, ovi gemovi su, ljudi moji, a neverica. Baš zato što svi uleću u vas, kao da neće da igraju više Fortnite. Vidite o čemu pričam. Neće metak da primi lik. A mene puti snajper. Ne, ovo nije realno. Gledaj on gdje stoji, bre. Pa ne, ja ne znam u kakav sam ja game ušao. Da li sam ja ušao u full try hard game ili sam ušao u neki normal game da odigram challenge. Ne, ja se pitam zaista. Da li je moguće ovo? Da li je ovo moguće ovo? A ovo nije ni realno, ni moguće. Ali dešava se. Očigledno da se dešava, brat. Aj, aj, rođac. Rođac i rođakovići moji.
Like, subscribe, a samo toliko, braću, samo toliko. Jel mnogo tražim? Ja mislim da ne tražim. Vi vidite koliko je ovo napeto i nije normalno. I ovo ima lik, glešta svima. I ja ne mogu da koristim ni ovo, ni ovo, ni ono, ni ovo, ni ovo, ni ništa ne mogu koristim. Zašto radim challenge? Jel like, subscribe. Ja da ubodem jedan metak, znači jedan. Znači ne pola metka, jedan metak, sunce ti poljubim. Skinem lika i on preživi. Nogu, znači plašim se snajpera. Sreće ostali, aha. Botići i snajperaš, smrljivi. Ju. Ja dijem snajper da ga roknem, joj. Like, subscribe. Znači, boost, voz, challenge, nikad gori. Ju. Zaboravio sam da mi je na ovom akauntu kad stisnem. Kad pustim levi klik mi se izedituje. A kod mene sam naviku da kliknem i onda moram opet da kliknem. A kako tebe niko ne snajpa, svetliš tu kao smradina najveća. Ja moment imam, to je bilo tako laganica, ljudi moji. Laganic. Tu je gore, ajde se pošibam sa njim i da budem siguran. Ajde, edituj mi živote. Trči, sine moje. E, moj ti. E, moj ti. Daj, taj coin. I sad laganica, braću. Sad laganica. Oši oko mene snajp poje u kičmu. I sad laganica, braću. Sad laganica. Like, subscribe.